Muzika nema ograničenja, zar ne? Sa Deezerom možeš da slušaš i najaktuelnije domaće i regionalne hitove, čak i dok ti je telefon u džepu. Prati i razmenjuj playliste, nauči sve reči, a Deezer će prepoznati tvoj ukus i preporučit će ti pesme koje ćeš tek zavoleti. Odaberi Deezer sa 10 GB dodatnog interneta, uz total pakete. To je više od neograničenog. Telenor, zamisli sve.